Miloše! Molim. Ajde, sine, vreme za dom. Halo? Žale, ti si? E, gde si? Jesi kući sad? Treba da dođem kod tebe da vidimo šta ćemo s ovo. Važi. Važi, ajde. Vidimo se. Si stigao? Stigao sam. Dobro, sedi i evo da doručkuješ. Idem nešto do Žarka. Opet taj Žarko. O, bilo se, gde si? Ajde, dođi. Goli Pixel TV. Ovde vidite sve.